Još nije vreme da krenem. Jelena Stojković-Milić. Još nije vreme da krenem, koralne grebene ne presadih u svoj viseći vrt. Poneka čaplja čezne za našim razgovorima o pravilnom hodu kroz razbistren takt. Još nije vreme da krenem. Ne nadisah se dovoljno svežeg plavog, pluća mi kodiranim znakovima šalju poruke, nejasno ostaje šta u plavom traži cimet. Još nije vreme da krenem. Nisam se dovoljno izrezbarila muzikom. Za mnom još nikad ne pođoše tamburaši i bosi cigani dok ne popadamo na ponovnom putu za Krakov. Dozivaju me neke knjige, ne želeći da ih preskočim. Ne sada. Ne napravih tapete od svilenog platana, ne izgrlih dovoljno drage ljude, ne poljubih sve čežnjive usne. I još sam gladna pahulja bilo kakvog oblika. Još nije vreme da krenem. Ne nagleda se njegovog rasta, sad kad cveta zdravo, daj mi da uživam dan za danom, izmami novo divljenje. Znaš, svaki čovek se može opisati jednim zvukom. Još nije vreme da krenem. To gnezdo za koje mislih da ne postoji nigde, možda u zemlji nemogućeg, mami me još neku granu da stavim. Ne ogleda smo se dovoljno u zeleno kestenjastom i još bih da mu dosađujem svojim pričama koje same sebi teško hvataju tok. Sitnih dobrih dela po dan ne učinih dovoljno. Isuši mi se grlo od svakodnevnog pripovedanja, da dan krije neponovljive radosti, iako je previše crnog ludila oko zemlje. Još nije vreme da krenem. Mama, ti se najdivnije smeješ. Pošto se tada žali da se tresu neke žice, neka. Maman, ti se najdivnije smeješ. Još nije vreme da krenem. Ne udavih nežnošću one koje volim, nijednom se ne iskakah po ganglijama onima što se igraše sa mnom kao sa strunom bez pardona. Još nije. Za mnom plače par reka da nemimo pogledu, zovu me da budem riba, zajedno kikot da pustimo niz moje neuke skokove, traže me bosonog. Još nije vreme da krenem. Dama s hermelinom zahteva značajnije mesto u istoriji umetnosti, ne stižem da istražim, ispišem i oslobodim svet mona izlizane lepote. Još nije vreme da krenem. Spiralni nemiri svetlucavog još bi da slikaju vazduhom dok mi pričaju basne o mom životu. Šešir stavim. Ona ležaljka još bi da se ljuljuškavo topimo od blaženstva neobjašnjavanja. Još nije vreme da krenem.